Narednih 3 do 5 dana imamo jednu pravu pripremu za leto, izlazimo iz ovog hladnog perioda i imat ćemo nadprosečno visoke temperature, kaže za RTS meteorolog Nedeljko Todorović. Nedeljko Todorović je gostujući jutarnjem programu RTS-a naveo da će temperatura od narednih par dana biti za 7 do 10 stepeni iznad prosečnih vrednosti. Narednih 3 do 5 dana imamo jednu pravu pripremu za leto, izlazimo iz ovog hladnog perioda, bit će nadprosečno visoke temperature. Najtoplije bi bilo 1. i 2. maja sa maksimalnim temperaturama između 26 i 30 stepeni, u Beogradu između 28 i 29 stepeni. Srednja temperatura za početak maja će biti oko 21 stepen, navodi Todorović. Dodaje da je u subotu 1. maja najtopliji dan, verovatno sa 28-29 stepeni, a ne bi bilo iznenađenje da bude i 30. Ta temperatura, kaže gost jutarnjeg programa, ne bi predstavljala rekord i daleko smo od njega, ali je proba za leto. Objašnjamo da nas nakon praznika očekuje nagli pad temperature. U najhladnijim danima sledeće sedmice ona će sa 30 stepeni pasti na 15, ali kako kaže, to će biti kratkotrajno. Imaćemo pad temperature 3 do 4 dana, posle toga sledi porast temperature, imaćemo opet vrednosti oko 25 stepeni, tako da nas očekuje tipično vreme za maj, objašnjava Todorović. Dodaje da će se sneg koji je pao višim planinskim predelima zadržati u naredne dve nedelje. Govoreći o letu, navodi da će ono biti najtoplije od očekivanog proseka.